I tako su mi rekli da nisam talentovan za školu plesa. Ja sam pao na bečki valcer. Pao na patos ili pao nisi položio? Ama 2 puta sam pao, srećice. Prvi put na patos, a drugi put na ispitu i nisam položio valcer. Čekaj, jel od tada ovako čudno govoriš? Od pada, da. Pa dobro, slušaj, nisi za valcer, ali sigurno za nešto drugo jesi. Sa druge strane, meni je najvažnije da si savršeni komšija. Ne postoji bolji komšija od tebe. Jao, srećice, pa ti si divna, predivna. Samo da ti kažem jednu stvar. Retki su ljudi, u stvari u tvom slučaju su pčele, je li tako, koji nekako mogu tako lepo da te uzdignu i da se u njihovom društvu dobro i lepo osjećaš. Ja se stvarno u tvom društvu dobro i lepo osjećam. O, pa hvala ti. A evo ga i najljubazniji i najbrži poštar na Paliluli. Srećko, dobrodošao i smesti se među drugari iz Happy Kidsa i naravno posluži se. Imam posluženja koliko hoćeš. Jo, koliko pisama, Srećko, pa kad ćemo mi sve ovo stići da pročitamo? Jao, ajde da vidimo ovo lila pismo, da vidimo ko nam piše. Znaš šta, to je dobro, znači da nas drugari gledaju i da ćemo uspjeti svima njima da pomognemo. Mislim, ja se nadam. Evo ga, kaže ovako. Draga moja Srećice, zovem se Jelena i živim u Vršcu. 3. sam razred i odlična sam učenica. Posebno mi dobro ide matematika. Međutim, pošto imam dosta slobodnog vremena, roditelji su rešili da me upišu na neki sport. Istina, mama je prvo htjela da me upiše u muzičku školu na klavir, dok je tata smatrao da treba da krenem na košarku ili na tenis. Baba i deda sa treće strane smatraju da treba da idem na balet kako bih ispravila leđa i tabane. Međutim, za moje mišljenje nikome ništa nije pitao. Vidiš, Srećice, još kad sam bila mala, najveća sreća mi je bila kad nas neko pozove na svadbu. To su bili pa i meni. Moji najsrećniji dani. Kad se doteram, lepo obučem, ode među svatove, srećne i nasmejane. A tek kad bi zasvirala harmonika, jao, pa kroz moje čitavo telo bi prošli neki žmarci, neka milina i ne samo od zvuka, već jednog, drugog, trećeg kolca. Ma nije mi se desilo da presedim jedno kolo koje bi orkestar odsvirao. I sama bih se čudila kako uz takve ritmove i zvuke iko može da bude miran, da sedi za stolom i da jede pečenje. I od tada moja velika želja je da se upišem na folklor, da nosim suknju i kecelju tkanu i jelek i opanke. Opa! O, Srećice moja, samo da mogu roditelji da me shvate, kaži mi, draga moja Srećice, šta da radim, volite i grli tvoja jeca. E pa dobro, da pitamo sad moje pametne glavice iz Happy Kidsa, da li vi mislite imali ovdje nekakvog rešenja? Za svaki problem postoji rešenje. Meni to i nije neki problem. Prvo treba da popričaju sa njihovim roditeljima pa da im objasne. Razgovorom se sve postiže. Lepo si to rekla. Ja mislim da dete mora samo da izabere. I ja to mislim. Treba da radi ono što voli. Dobro, Srećice, šta ti kažeš na sve ovo? Ti si specijalista za ove situacije. Pa vidi ovako, ja ne vidim da je ovo neki veliki problem i verujem da je Jeca izabrala predivan hobi ili disciplinu koju želi da usavršava. Folklor je predivan. Taj divan ritam, ta igra, pokret, druženja, putovanja, milina jedna. Ali pre nego što kažem sve ono što sam naumila, predlažem da čujemo predivno kolo koje posvećujem Jeci, ali želim istovremeno i da svi ostali drugari koji nas prate i možda ne znaju šta je folklor i o čemu govorimo, vide i upoznaju se sa našim divnim narodnim igrama. Samo još da aktiviramo pesmicu Jesmo li spremni? Sreća! I spremna nam je pesmica! Na Marini, Severini, a u džoke zlatne
baš ovako. Kolo vodi vasa, ala se talasa, okreće se lako, evo baš ovako. Na Marini Seferini, a u Đoke zlatne toke. Na Marini Seferini, a u Đoke zlatne toke. Panačasko kolo, ko te ne bi volo, okreće se lako, evo baš ovako. Panačasko kolo, ko te ne bi volo, okreće se lako, evo baš ovako. Zlatna grana isatkana, dan kad kala sam budala. Zlatna grana isatkana, dan kad kala sam budala. Hajde curo skoči, da ti vidim oči, da ja vidim lice svoje devojčice. Hajde curo skoči, da ti vidim oči, da ja vidim lice svoje devojčice. Zlatna grana isatkana, dan kad kala sam budala. Zlatna grana isatkana, dan kad kala sam budala. Panačasko kolo, ko te ne bi volo, okreće se lako, evo baš ovako. Panačasko kolo, ko te ne bi volo, okreće se lako, evo baš ovako. Na Marini Seferini, a u Đoke zlatne toke. Na Marini Seferini, a u Đoke zlatne toke. Fantastično, Srećice, divna je pesma. A vidi mi da si izabrala ovu pesmu i ovo kolo banaćansko iz Jecinog komšiluka gore, a? Jel da? Bravo, odlično. Drugari, kažite mi, ko vama bira kojim ćete se sportom baviti pre ili posle vrtića ili za vreme vrtića? Šta vi volite da radite? Ja ću fudbal uskoro. Ja treniram balet i klizanje. Aha. Meni je tata rekao da idem na aikido, a ja sam rekao važi. Ja sam sama izabrala i niko mi se nije mešao i sad idem na hor. Mene niko nije ništa pitao, ne ide mi se nigde i ne radi mi se ništa. Pa dobro, i to se poštuje, pa šta sad? Pa dobro, eto. Kod mene svako imao svoje mišljenje. A kada sam rekao da idem na tenis, niko nije imao ništa protiv. I super sam izabrala. Odlično, Srećice, ja ne znam šta ti kažeš na sve ovo, ali ja predlažem da mi još jednom poslušamo banaćansko kolo i pozivam sve baki i deke, mame, tetke, strine i teče da dođu sa svojim mališanima da poslušaju pesmu. Molim vas, baki i deke, uzmite cvaje i naočare, zato što će biti teksta. Na Marini Seferini, a u Đoke zlatne toke. Na Marini Seferini, a u Đoke zlatne toke. Kolo vodi vasa, ala se talasa, okreće se lako, evo baš ovako. Kolo vodi vasa, ala se talasa, okreće se lako, evo baš ovako. Na Marini Seferini, a u Đoke zlatne toke. Na Marini Seferini, a u Đoke zlatne toke. Panačasko kolo, ko te ne bi volo, okreće se lako, evo baš ovako. Panačasko kolo, ko te ne bi volo, okreće se lako, evo baš ovako. Zlatna grana isatkana, dan kad kala sam budala. Zlatna grana isatkana, dan kad kala sam budala. Hajde curo skoči, da ti vidim oči, da ja vidim lice svoje devojčice. Hajde curo skoči, da ti vidim oči, da ja vidim lice svoje devojčice. Zlatna grana isatkana, dan kad kala sam budala. Zlatna grana isatkana,
bravo. Srećice, vidiš, bravo, ovo je odlično. Ja sam, evo, razmišljao sam, možda sam i ja ovih dana mogao da krenem na folklor, recimo. Ja nisam ni znao, zaboravio sam koliko je to zanimljivo. Samo da nađu nošnju tvoje veličine, a? Mislim da su u pitanju gaće, pantalone, gaće. U svakom slučaju, ostaje mi za kraj da se zahvalim Jeci iz Vršca, što nam je pisala i da joj kažem sledeće. Tvoja želja i tvoja ljubav prema folkloru su jedini pravi put i izvor koji treba da slediš. Jer kada neko nešto snažno voli i želi time da se bavi, ni roditelji uz dužno poštovanje, niti bake i deke ne treba da stoje na tom putu. Treba da te podrže. Najuspešniji ljudi u sportu, muzici, nauci, čak od malih nogu su pokazali neverovatan žar za tim nečim čime se ispostavilo da će se baviti i u čemu će uspeti. Samo snažno naduhnuće i ljubav prema onome što radiš u životu mogu da donesu uspeh i pre svega sreću. A srećni ljudi su pravi dragulji ovog sveta. Zato, Jeco, samo hrabro, odlučno kaži svojim ukućenima za izbor koji ti imaš i pozovi nas na prvi koncert kada budeš imala nastup. Važi? A ja pozivam moje divne drugari iz Happy Kidsa koji su nesebično i danas delili sjajne savete na posluženje. Jer zaslužili ste od vaše srećice omiljene bananice. Srećice, znaš da obožavam tvoje emisije, a najviše volim kraj, zato što ti želiš sreću svoju sa nama da podeliš. Samo navalite, ima za sve. A mi se, drugari, vidimo i sutra. Doviđence! Srećice, jel mogu ja da uzmem 2 za baku iz Mirjeva i 3 za dedu iz Lazarevca i da jednu komšinicu, kaže, ne može da silazi dole do trafike.